Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka. Marka Žvaka u srcu Pančeva u pekari u kojoj služe svakakve bureke. Cile, koji ti jedeš? Ćao. Ja jedem novi burek koji je, evo sad mi je rekao čovjek da probam, znači sa kupusom, kobajom i slaninom. Ali kolenica je ipak meni nekako ono, zbog toga sam ja počeo da uopšte dolazim, isto kao i momci. Imamo drugara kome teta živi ovde u Pančevu i onda mi je on preporučio i prvi put smo došli, bili oduševljeni naravno. I zbog ovog bureka smo mi krenuli da dolazimo iz Beograda relativno često. Imamo ovde još piletinu s gorgonzolom. Evo, mi radimo jutro od 8 i mi je dovoljno reći koliko dobar burek ako mi ustanemo u 6 sati, samo da bismo ovde jeli i žurimo na posao koji kreće u 8 sati. Imamo dosta mušterija koji dolaze iz Beograda. Dolaze iz Novog Sada, i Subotice, iz Pirota. Kogod nanese put u Pančevo, on svrati do nas. Pa hteli smo da budemo po nečemu specifični, pošto je tržište prezasićeno svim mogućim proizvodima, a da to bude opet interesantno ljudima koji žive na našem podneblju. Šta ono što vole, to je kolenica, ćevapi, jagnjetina i tako, čvarci. Naš udarni specijalitet je burek sa kolenicom, onda imamo šunku i tri vrste kačkavalja, pileći batak na roštilju, gorgonzola sosu, paprika, feta, sir, kolenica se kuva i onda se sitno seckam, ide mlečni fili, dimljena kolenica i začin. I to je sve. Kolenica u godinu dana niko nije hteo ni da proba. Znači, nama su dolazili mušterije i mi smo nudili, hoćete da probate, naravno, na naš račun i sve to. Ne, ne žele, ne, slučajno. I onda je odjednom ovako nešto kliknulo i od tada je kolenica broj 1. To je deda radio, došao da uči zanat posle Drugog svetskog rata iz Makedonije u Beograd. Onda je moj tata naučio od njega i preneo posle na mog supruga taj zanat i on nam je pomogao kad smo počinjeli ovo da radimo. Jer smo se odlučili da počnemo ovim da se bavimo 180 posla i to je bila neka, eto, prilika da možda nekim, ono, našim starim porodičnim poslom uspemo da se vratimo onako. Znači, samo vas dvoje radite? Jes. Kad se budite? Muški. Muški deo ekipe radi noću i uveče, popodne malo odspava, prepodne je sa mnom, a ja sam onda čitav dan budna, pa noću uspem da odspam i da... Eto, ispratim decu u školu, to je to. O, ubijem. To je to, ono. Hardcore. Osjećam onako dimljenu kolenicu. Ali ima sira u njemu. Vredi doći i probati, jer je drugačiji od svega što smo do sad probali, od svakakvih bureka. Jasno mi je što vi dolazite iz Beograda. On bi trebao ko poklon za rođendan da se nosi. Ne bi da uvredimo nekog sad, kao znamo, burek, kažu burek je smeso na stolu. Neka bude pita. Znaš, borimo se za ravnopravnost, ali stvarno što najbolje što sam probao da njera. Aj si da ti spančio? Da, da, da. Neću se selim u Beograd samo zbog bureka. The best of. Nema boljeg. Da. Kolenica svako jutro ako može, to je preporuka, ono. Povećavam dozu. Pa koliko uzimaš trenutno? Juče nekih, ne smem da kažem, žena će da me ubije, 700 i nešto grama bilo. Čekaj, 700 grama si sam pojao? Da. Za doručak? Da. I ručak, i večer, uličice. Čekaj, u cugu 700 grama? Da, u roku od 15 minuta. Imam troje dece, znaš. Ja moram da jedem za četvoro, znači žena, ja i dve bliznakinje i kako se zove još jedno malo, znači jedem. Ovo još sisa nju ne računam. Čekam onaj kupus, kobasica. Evo, 5-4. Sad, krenulo. To je, heavy metal, to je. Seča. Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka.